ovog ranog jutra u studio je profesor Komlen Lalović. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro vam. Pričamo, profesore, o informacionim tehnologijama, tačnije sfera COVID infekcije je zahvatila ceo svet. Nekako sada su više ljudi usredsređeni na internet kupovine, na plaćanje računa online. Kako to sada izgleda i koliko je to sigurno za naše stanovništvo? Da, pa jeste, upravo to je dosta teško pitanje, iskreno. Zato što uvek postoji određen procenat koji se dešava, krađa, zloupotrebe, malverzacije i tako dalje na internetu, jer internet nije 100% bezbedan servis, nego u nekom visokom procentu jeste i zavisi od toga koliko vam je kvalitetna usluga koja je pružena i koliko ste vi informisani o tome kako da se zaštitite. Tako da, ranjive su kao i uvek starija populacija i dosta mlađe kategorije, jer imamo neki projekat koji sprovodimo, pametna deca na internetu i tako dalje, mladi dosta koriste čak i plaćanja, pozajmljene kartice od roditelja i tako dalje, međutim nisu svesni rizika da neko u stvari može kasnije da zloupotrebi. Da jednostavno skine novac sa vašeg računa. Da. Gde mi starije ili gde mi mlađe možemo da edukujemo kako oni to da koriste? Pa, mlađe u školi. Mlađe u školama i definitivno nema drugog načina, znači mora se ozbiljno pristupiti tome. Tako da, kao što sam rekao, mi neki projekat koji imamo sprovodimo dobrovoljno, ali mora se ubaciti u osnovno obrazovanje. Znači, ovo što je uvedeno kao digitalni svet je lepo za početak, ali onda oni imaju pauzu do petog razreda, što je potpuno nepotrebno. Znači, mora se ubaciti u deo obrazovanja i sigurnost na internetu, jer internet postalo je sve danas dostupno na internetu. Bukvalno ne postoji sfera koja ne komunicira preko interneta, a što se tiče starijih, tu neću da kažem nema pomoći, nego jednostavno mora neko iz užeg dela porodice da im se posveti, tako je. Mora sin ili unuk, zavisi o koje kategorije pričamo. Uvek neko ima koji je za IT u familiji i mora jednostavno da posveti makar malo vremena tim starijim, da ih edukuje, da sa jedne strane da se ne plaše, znači pogrešno je sada ne koristiti ništa zbog svega toga. Onda dolaziš u problem da ne možeš da ideš, da izađeš napolje ili tako, pa su bile ove zabrane. Ali da se koristi, međutim, na način na koji je to definisano, to je da ne govorite naglas PIN kod. Ja malo pre u radnji sam bio i neka bakica ide i govori ukucaj 5654, mislim, to je pogrešno. Taj PIN kod služi upravo tome da ga samo vi znate. A ako ga vi naglas govorite, znači posjedovanje vaše kartice i tog PIN koda, sva sredstva sa kartice može da vam skine. Da, ne samo to. Da, ne samo to. Stariji takođe počinju da uzimaju i da kupuju pametne telefone. Često se desi da prosto imaju bezazlen problem na telefoni, no i oni ne znaju da ga reše. I jednostavno pritiskaju 1000 programa u jednom trenutku i naprave problem. Jeste, pa to je tehnologija generalno za mlađe populacije. Nije ako su to generacije koje su edukovane u smislu IT-a. Ne vidim razlog da kupite smartfon, a da obavljate samo pozive. Znači, onda vam je dovoljan i telefon koji nije smartfon. Tako da za te generacije nema potrebe. To i mlađi verovatno uguraju u ruke, oni možda i neće. Neki stare modele, pošto se sve to dosta brzo ne. Da, evo ja ne koristim, pa onda evo tebi besplatno, to je pogrešno, zato što brdo tih aplikacija koristi podatke o ličnosti, biometriju, zenicu oka, iris i tako dalje, tako dalje. Znači, ne da nisu svesni, nego su mnogo daleko od tih tehnologija i nema potrebe davati ih starim generacijama ako ne koriste te usluge. Znači, mogu više imati štete nego koristi. Koristi imaju oni koji znaju šta koriste, zašto koriste i upravo to koriste. To su negde naše generacije i naravno mlađi. Mlađi su uvek brži. U kojim sferama na internetu se najviše dešava prevara? Pa payment, ovaj deo, znači gde ima novca, ima i potrebe da se on, jel tako, ukrade. Nisu svi dobro namerni. Da, evo sad da kažemo, koje su aplikacije, recimo, pouzdane? Da navedemo koje su nam aplikacije pouzdane gde mi možemo da se registrujemo. U svakoj se traži registracija, traži se podaci sa kartice. One su vezane sa kreditnom karticom. Da. Gde god imate više faktorsku autentifikaciju, znači gde god imate, uvek imate minimum dvofaktorsku autentifikaciju, a to je upravo da poznajete taj PIN kod, ali imate neki time share koji vam kaže u narednih 30 sekundi potvrdite sa SMS-om da ste to vi. Gde imate dvo- ili trofaktorsku autentifikaciju,
one su pouzdanije. Opet kažem, ne može niko reći 100%, jer se na komunikaciji, protokolima i tako dalje može desiti nešto, ali najverovatnije neće. Znači, postoje sada ti protokoli HTTPS, da ne zalazim baš u detalje, neće gledalci razumeti, ali sada su secure oni sami po sebi, tako da je mogućnost kompromitacije skoro nemoguće. Znači, gde imate dve vrste autentifikacije, tu ste prilično sigurni. Tako da, ima mnogo aplikacija, nema sad mnogo smisla da ih ja imenujem, ali generalno kod plaćanja ima nekoliko servisa koje obezbeđuju potpuno pouzdane kroz dvofaktorsku autentifikaciju plaćanja. Neko od njih kratkoročno ili za početak u stvari tog prijavljivanja traže određeni novac, na primjer, da li je to 10 dolara, 1 dolar, da li je to jednokratno, jer često su me, evo recimo, mene su pitali pre ovog razgovora ljudi, ali da li se ta 1 dolar ili 10 dolara skida svakog meseca ili svake nedelje ili to samo jednom u životu kada se registrujem? Da, pa ako ne mislimo na plaćanje neke članarine što je tamo navedeno, ako se misli pre svega na uvezivanje kreditne kartice sa platnim nalogom, to je standardna praksa, zato što servis na taj način proverava da li je vaša kartica validna i da li ste to vi. Znači, Google Ads ili Facebook ili neko bez problema to rade i oni rade skidanje jednog dolara, ali vam istog minuta vrate taj dolar. Znači, oni urade transakciju i urade poništaj te transakcije, odnosno vrati vam taj dolar u nekom kratkom periodu ili 10 dolara, nije bitno. Znači, to služi upravo za uvezivanje načina plaćanja. Nekako najsigurnije plaćanje preko interneta je PayPal, koja je sada povezana sa mnogim našim bankama. Jeste, da. Ali ona ima jedan problem koji sam uvidjela, a to je da kada se novac refundira, potrebno je više dana da novac dospe na karticu, jer je ona direktno povezana. To nije propust PayPala. To je propust banke. Nije propust ničiji, nego jednostavno one nisu... Znate kako PayPal, recimo EU, SAD i tako dalje, drugi kontinenti, nemaju svi isti način payment karda, processing i tako dalje. I onda PayPal uradi to u istom momentu, međutim ne radni dan, ne radni sat i tako dalje, plus time zone. Recimo u SAD-u je tako, ovdje je noć, tamo je dan i onda ako upadnete u te neradne sate, sasvim je normalno da jedan dan prođe ovdje kod nas dok se to refundira i vrati. Tako da može to vama smetati i slažem se da iritira, ali to nije nikakav propust, a prvenstveno nije do PayPala. A jeste, on je izuzetno siguran, mislim, svjetski je poznat brend za payment processing i to deceniju unazad. Jeste, kada ljudi pitaju šta je najsigurnije da koriste... Ono što postoji dugo godina. Znači, pouzdano se negde u IT sistemima gleda 5, pa negde čak i do 10 godina. Tako da 10 godina postojanja nekog servisa vam je sasvim siguran znak da je to pouzdano. Evo da kažemo, pričali smo o raznoraznim prevarama na internetu. Nešto što je sada konkretno najzanimljivije bilo u proteklim mesecima, a to je bila informacija kako zaraditi jako brzo novac. I postojale su reklame, ja sam to lično videla, postojale su reklame na internetu, ne znam, i to su... Korišćen je čak naš najpoznatiji sportista i svetski najbolji naš sportista, Novak Đoković. Kako je Novak Đoković ulaže pametno svoj novac? I to je bila, išla je reklama, pozivani su ljudi da pristupaju. To je takozvana kriptovaluta. Moje pitanje je da li su kriptovalute sigurne i kako je vaše mišljenje o kriptovalutama? Ja nisam pravi sagovornik za tu temu, zato što inkorporira više ekonomije nego IT. IT je ovdje servis da to obavi, tako da ne bih se uopšte upuštao u avanturu da nekog savjetujem ili ne. Ja nisam u kriptovalutama i iskreno, iako je u svetu zaživeo kao mainstream, meni nije bio interesantan. Jer, ali da li su te reklame? Ono što mogu podeliti, reklame sigurno nisu pouzdane, jer ako je nešto dobro, to će se prodati bez reklame. To je opšte poznata stvar. Smeo sam se nedavno, komši jedan je prokomentarisao, nigde nisam vidio reklamu za čvarke, ali čvarke svi Srbi kupuju, jel tako? Da. Tako da je to smešna priča. Ali, što se tiče kriptovaluta, na jednom predavanju na UInfo konferenciji u martu ove godine, pre nego što je počelo, baš početkom marta, pre nego što je počelo ovo sa koronom, jedan profesor, Sašo Tomažić iz Slovenije, baš čovjek iz te oblasti, i tu smo čuli nas nekoliko njegovo predavanje, on je upravo rekao da je on skeptik po pitanju toga, znači podelit ću ovdje njegovo viđenje stvari, jer je on baš iz te oblasti, da je on skeptik zato što one su promovisane kao nešto što nema
kao što mi u plaćanju imamo banke, nešto što nema posrednika, nešto što ne košta ništa, ali kada sve vi to pretvorite u drugu stranu, to je da je li tako, mining ili rudarenje i tako dalje, da to potroši mnogo struje, da imate tamo neke menjačnice i tako dalje, da to ipak nije baš sve tako kako se predstavlja.